Evo ovako, za početak bih te pitao, naravno na početku priprema, koliko ti znači rad sa šefom Duljem, s obzirom da je on igrao na maltene istoj poziciji kao ti, znaš šta je Zidane pričao o njemu i sve? Ne, iskreno, znači normalno kad imate igrač, trenera koji je igrao vašu poziciju, mnogo više nekako imate bolji odnos nego kad je neka druga pozicija, jer možemo da više saveta. Ali opet, tu je on svima nama da pomogne koliko god treba, tako da dosta mi je pomogao za neke stvari, fudbalske, tako da do sad sve super. U Partizanu se negde prethodnih godina pokazala dobra ta kombinacija kada u sredini igra jedan viši, da kažemo dugonogi igrač, i jedan niži, brži, agresivniji igrač. I kako ti se čini sad ta saradnja koja će biti sa Šćekićem i Kanuteom? Dobro, super, mislim super što ja tu ima, pogotovo za Partizan, da imamo tri i takva igrača na toj poziciji, da imamo i konkurenciju između sebe, da znamo da moramo budemo na visokom nivou svaku utakmicu, ali sigurno dosta pomaže i nama, i pogotovo i meni kao igraču, kad imam još neko koji je agresivan, koji može da uradi taj kao prljavi deo posla u fudbalu, ali eto, nekako super što ima nas troje tu da se rotiramo i da doprinesemo što je bolji mogući rezultat. Koliko će ti značiti Šćekić i negde iskustvom i kao pravi grobar, da kažemo, da uz njega kupiš malo te neke... Dosta, iskreno, ja sam se ga slučajno povredio. Bili smo isto u ekipi, što je najgore. Ali sudarili smo se, što je izvrno zglob, ali on je stvarno super momak i sa velikim iskustvom. Bio je već tu, zna kako i šta treba. Bio je ekipi koja je jako bilo blizu da osvoji titulu. Tako da eto, ima to iskustvo neko da se bori za prvo mesto, ali mislim da eto, za sad imamo super odnos i nadam se da će i na terenu tako biti. Puno žutih kartona prošle sezone, ali eto, kažemo, za godinu danas si stariji, mudriji, da. Iskusniji. Jeste, puno, dosta žutih kartona je bilo, ali mislim da eto, to je moja prva nekako profesionalna godina gde sam stvarno igrao. Bio sam u Čukaričkom, opet nisam imao toliko minutažu. I onda nekako je, pošto što igram i za klub koji volim i za koji se navijam od malih nogu. I onda nekako kad se sve to spoji, bila je tu i prevelika želja koja naravno ne treba se izgubi, ali opet s druge strane malo da se iskontrolišem, ali sad kako bude, bit će. Kada si došao nije bilo lako u početku, ali navijači su te vrlo brzo prihvatili, videvši tvoje zalaganje. Koliko si napredovao tokom prethodne sezone? Pa dosta, iskreno, i svaki utakmicu. Pogotovo na početku nekako došao sam i na mala vrata. Bilo je tu i dosta povećanja koje su došle na veća vrata, na veće očekivanje i sve. Opet ja sam nekako ušao tu neprimećen možda, ali nekako ja sam se osjećao ispunjeno jer sam napokon došao negde gde volim i da nekako vratim svoj fudbalsku karijeru gde mislim da treba da bude. I eto, nekako sve se namestilo, hvala Bogu, kako treba. Posle nekako taj derbi prvi mi je bila neka prekretnica. Ja sam posle bio taj Slovacko-Crveni, ali opet osjećao sam se da sam deo ekipe i osjećao sam se da napredujem iz dana u dan, tako da stvarno kroz cijelu godinu posle tu dolazim. Okej, te kartone malo da smanjim, ali mislim da sam stvarno doprinuo mnogo klubu prošle godine. Derbi je bio, da kažemo, prekretnica kada su navijači shvatili koliko si dobar igrač, ali prekretnica kada su te navijači zavoleli, a čini mi se bio onaj trk i ono uklizavanje, kada se videlo koliko ti sve to zapravo znači. Pa ne znam, meni je to nekako nešto što mislim da će uvijek biti deo mene kao igrač, pogotovo te situacije i tako nešto, to je nešto za šta ja živim, možda i više nego da dam gol. Tako da, to će uvijek biti kod mene sad. Naravno, ima mnogo stvari koji treba se poprave, ali i za mene jako dobra sezona bila, tako da nadam se će ovo biti još bolje. Prebacio bih te malo na priču o West Hamu i sad je trenutno aktuelan Declan Rice. Ti rekao si mi da si sa njim i živeo. Da, poživjeli smo dve godine u internatu, pošto on je Irac.
On je rodom Irac. On je čak igrao za njihovu reprezentaciju malo na početku, pa je posle prešao za Englesku, ali eto, probali smo te dve godine zajedno. I njegova priča isto jako nekako, može, ja sam čak i pričao nekim igračima tu koji su me pitali, stvarno ima jednu priču iza sebe, fudbalsku, koja nije laka. Njega su izbacili iz Chelsea. On je navija Chelsea od malih nogu. A završi u Arsenalu. ali dobro. On je bio tu, trebao je da ide iz kluba kad sam ja došao, posle godinu dana. Međutim, ajde, dali su mu neku treću godinu stipendije, nešto, i on je na kraju stvarno tu treću godinu odradio. On je čak u 18, prešao u 23, u prvi tim, za godinu dana je bukvalno eksplodirao. I ono, možda je čak danas i njihov najbolji igrač ikada koji je tu. U smislu najskuplji, definitivno. Da, opet bilo je tu dosta igrača. I u toj kući gde smo živjeli, nekad su dolazili i Ferdinand i Joe Cole, svi igrači koji su živjeli tu. Tako da, stvarno jedna velika istorija i njemu svaka čast šta je uradio. Stvarno jedan dobar igrač, drži kontinuitet stalno svaku utakmicu. Nikad nije povređen, uvijek igra. Kapiten sa 21, sa 20 godina, 20 i nešto. Tako. A da li je dobar momak? Jeste, ovako voli se zajebao i to, ali baš je onako malo zajebant, ali onako pozitivno, baš je... Baš je stavljeno na neku šalu, na nešto udara, ali dobro dečko neki. Vidiš li sebe ponovo u Premier Ligi, jer definitivno se tamo ceni ta agresivnost, ta trka koju ti posjeduješ? Meni je to nekako želja od uvek bilo, da se tamo vratim i da tamo završim. Iskreno, to mi je nekako cilj u životu, ne samo zbog fudbala, nego i zbog stila i načina prema igri, i načina na odnos između igrača i trenera i kluba, i klub među igračima. I puni stadion, i ti stadioni blizu terena, i sve mi je to nekako ostavilo. Jedna zemlja mi nije takav utisak ostavila, tako da to mi je nešto... Opet, to je fudbalska zemlja, tako da... I najgledanija liga, i najbolja. A sad sam baš gledao i ono... Nekako to mi je nešto što možda naši ljudi i treba da se ugledaju na njih. Da ljudi Southampton ispadne iz ligi i poslednje utakmice dođe pun stadion i ljudi aplaudiraju. Tako da, nekako, ali opet, sve to i zalaganjem igrača, svaku utakmicu i sve, tako da, sve to ima svoje. Domaća liga i šanse u isto, eto, Natho ima tu izjavu 1%, sad da li je to realno ili nije, opet, borbenost je ono što je negde najvažnije i verovanje do samog kraja. Da, pa nekako, Ja volim kad ljudi otišu negde gde sam bio i nekako, jer onda nemaš šta da izgubiš. Ideš, na tebi ostalo, eto, da se izboriš, da se boriš koliko god možeš. Svi znaju da nije situacija laka, ni kod nas, ni u državi, ni svuda. Ali opet, mi smo opet na kraju dana igramo za taj grb Partizana, opet smo na kraju dana u Partizanu, nismo ni u nekom drugom klubu sa velikom istorijom i na nama je samo da tako i razmišljamo i na terenu. Jer opet mi kad izađemo na teren, mi smo Partizan. I pogotovo u našoj ligi. Sad Evropa je nešto drugo, ali u našoj ligi mislim da i dalje imamo šanse, opet krećemo svi od nule. I mislim da jedna, dve utakmice sve može da okrene, ako se krene, kako se krene. Ali mislim da svi treba da verujem i to je ono najbitnije. A mislim da to još treba malo poradimo, da koliko god je teško, stvarno verujemo da ćemo to uraditi. Tako da to je jedino što nam ostaje. Evropske kvalifikacije ovoga puta, za razliku od prošle godine, nemate pravo na kiks, odnosno da. Ako se izgubi, ispada se, ali koliko bi bilo značajno da Partizan i treću godinu za redom igra grupnu fazu evropskog takmičenja i da se ponovo bori sa najboljim, najinteresantnijim timovima? Pa mnogo, iskreno, jer nekako ta Evropa prošle godine, da nije bilo nje, nekako ta sezona bi bila šuplja. Možda bi se to malo više fokusirali na sezonu, ali opet dobili smo jako dobre ekipe, prošli smo jako tešku grupu, opet za koju niko nije verovao da ćemo proći. Tako da, mislim da to su utakmice gde se napuni stadion, to su utakmice gde svi hoće da dođu da gledaju.
Mislim da je to jako bitno za nas, ali opet idemo korak po korak i nekako da mi gledamo najbitnije ova sledeća utakmica, čak i ovde na pripremama, i da probamo da uradimo ono što se traži i to je to. I za kraj bih te pitao, dakle, večiti derbi, postoji neka mogućnost da bude već u prvom kolu i to na Zvezdinom stadionu, jer je do sad prethodnih godina su igrali prvi i četvrti. Da li bi voleo da se to desi ili misliš da je prerano i da je bolje malo sačekati, jer vidimo da se večiti rival dosta pojačao dok kod nas, tj. Dok u Partizanu malo kasne pojačanje? Što da ne, mislim, opet, mislim da će oni imati veći pritisak nego mi. Mi ako pobedimo, mi smo radili nešto veliko, ako izgubimo opet, mislim da ljudima neće biti mnogo nešto čudno. Ali opet, ne treba mi tako da razmišljamo. Nekako i prošle godine, mislim da nijedan derbi nismo bili nadigrani. Mislim da nijedan derbi oni nisu bili bolji. Da smo mi čak i dosta situacije. Nama je bio problem da loše krenemo u utakmicu, posle kako uđemo u utakmicu bude bolje. Bilo je nekih nesrećno primljenih golova. Bilo je, da. Stvarno je Bukari kakav je god dao prvi i posle Vigo je dao gol. Ali opet mislim da u igri pokazali smo da kad treba da se malo stisnemo, da možemo. Ja mislim da tamo što da ne, prvo kolo, da li prvo peto, mislim. Opet ako pobediš to prvo kolo, okreće se cijela sezona. I krećeš ispred njih, tako da mislim da to je to neki maš dve oštrice iskreno, ali ne treba tako da gledamo, samo da izađemo i uradimo ono što treba. Hvala ti, puno sreće. Hvala te.